Raditi na prvom narativnom istraživačkom podcastu u Srbiji koji se zove Tragovi, ovo je prva sezona Zao čas, bilo je izuzetno teško na više nivoa. Prvi nivo je bio taj, da kažem, tehnički, gde je moralo baš da se radi, da se napiše scenarij, tu su gomile i gomile strana, a s druge strane da se odradi gomilu intervjua, da se snime zvukovi na terenu, da se ode svuda na teren, da se spava tamo, da se oseti atmosfera, da se priča sa svim tim ljudima, da se dobije, da se prikupi dokumentacija, da se kasnije analizira i da se napiše scenarij koji bi bio adekvatan, da prati priču, da svaka epizoda bude zaokružena priča, a da opet i sama sezona bude zaokružena, iako priča sama po sebi nije završena, kao što znamo. Jer nema ni sudskog epiloga, nema ničega, tako da smo se trudili da zaokružimo priču, a opet sa druge strane to su sati provedeni u studiju gde sam snimao naraciju, pa se to preslušava, pa opet vraća i pa dosnimava i presnimava i tako dalje. Tako da je bilo dosta zahtevno, a sa druge strane i taj emocionalni deo gde nije lako da se radi na ovakvoj priči. Dok smo radili intervjue sa porodicama ubijenih iz Malog Oraša i Dubone, pa i onima iz Ribnikara, bilo je jako teško da izvučemo informacije koje ne bi povredile nikoga, mislim na roditelje, a i sa druge strane da izbegnemo patetiku nepotrebnu. Iako je sama priča po sebi teška, i svako ko je slušao podcast Tragove, kaže da mu je jako teško, neki nisu mogli, mislim, ne može da se binđuje, obično ljudi stanu posle druge epizode pa prave pauzu pa onda tako slušaju sukcesivno. Međutim, mi smo se stvarno trudili, ja sam se trudio dok sam pisao scenarijo, kad sam gledao transkripte, a svaki intervju je trajao između sat i po i dva i po tri sata, da izvučem podatke koji su bitni za priču, da se ispriča priča, ali da ne bude, kažem, i nepotrebne patetike nekih opisa koji bi sutra mogli da iskoriste ili tabloid ili uopšte da smetaju samim roditeljima bespotrebno. Mediji su jedan od glavnih problema koji su, da kažem, evidentni u vezi sa ovim slučajevima iz više razloga. Pre svega, tabloidi su dosta lešinarili u smislu da su tražili neke informacije, ali uglavnom koje se tiču ubice, što je dosta povređivalo roditelje ubijene dece. Pričali su o tome, pisalo se o tome kako se on osjeća, šta radi, kako proslavlja rođendan i tako neke stvari, dok su porodice ubijenih bile negde skrajnute i o samim žrtvama se nije mnogo govorilo, što je dosta smetalo tim porodicama, jer ako se ne pominju žrtve, onda je sve bilo uzalud. Mislim, kao uzalud, ali na neki način da. Sa druge strane, izvlačile su se neke poluinformacije, neke netačne informacije, to se plasiralo zato što je bilo zanimljivo, da kažem, javnosti, ali nije se pazilo na etiku. Opisivali su se onako strašni prizori iz Mladenovca, to jest iz Malog Oraša i Dubone, šta su tamo roditelji zatekli i tako dalje. Tako da i taj deo gde su se ljudi, gde su mediji zapravo pisali o žrtvama, pisali su na neki senzacionalistički način bez promišljanja uopšte o etičkim standardima. Svi su oni preslušali taj podcast, pa bile su mi jako važne njihove reakcije. Mislim, važne su mi naravno reakcije slušalaca samih, ali bilo mi je jako važno da vidim kako će oni da reaguju kada budu slušali to. I uglavnom su njihove reakcije takve, oni su se zahvaljivali. Nekima je bilo, kako da kažem, ne mogu da kažem drago, ali bilo im je dobro to što su se na neki način ponovo suočili sa tim danom. Kažu da im je trebalo to, ali kažem da su zahvalni. Što se tiče publike, mislim da je generalno dobro reagovala, s tim što mi imamo to. Nije baš lako kad radiš nešto prvi i onda ljudi ni ne znaju šta da očekuju. I sad, na primjer, imali smo komentara, gde je video, fali vam video, oni su mislili da je to video dokumentarac, a zapravo nije, tako da.
teško je doći do para, da se odradi jedna epizoda, kamoli cijela sezona, kamoli više podcasta, pošto sad radimo na više njih. Međutim, ono, donatori prepoznaju sa jedne strane potencijal u tome i mislim da je sad lakše doći do para nego kada smo u trenutku kada smo počinjali, kada je trebalo da objasnimo šta mi zapravo radimo. A sa druge strane i sami ljudi negde prepoznaju, slušaoci, ovaj, potencijal u tome i kvalitet i doniraju novac i nama je to jako bitno da je taj Patreon, Cins, podcasti, ovaj, nam je jako bitno da ljudi doniraju ako žele da nastavimo da radimo na taj način i bolje.